Zašto je odmor važan? Ajde da objasnimo naučnu stranu zašto je odmor važan. Zato što mi se svi, pošto smo prosto takve osobe, em što smo naučeni da je kao samo potrebno, stalno nešto radimo, da bismo zaslužili, da bismo bili vredni, da mi smo postigli, aha, nema leba bez motike i tako te gluposti. Poistovećujemo sa tim svojim akcijama. Samo da ja nešto radim, samo da ja nešto radim, stalno sam uposlena, ajde sad ovo, ajde sad ono. I prosto ne pridajemo dovoljno značaja odmoru. I zašto je ključno da se odmaraš ako želiš bolje rezultate, ako želiš usklađeniji život, ako želiš da se bolje osjećaš. Znači, nije samo odmori se zarad odmora, jer ima i toga naravno što se tiče fizičkog momenta tela, apsolutno da, ali ono što ne želimo da zaboravimo jeste i da mišić raste kada je u stanju odmora. Znači, mišić ne raste kada treniramo, mišić raste kada odmaramo. U tom među periodu između aktivnosti. Isto je tako i sa nama. Znači, ti kada iz dana u dan sprovodiš akcije, ideš na posao, kuvaš, razmišljaš, drndaš, znači ne daješ sebi prostora da odmoriš, dolazi do jako velikog zakrčenja tvog uma i tvog tela. I doslovno, energija ne može da protiče, energija se zaglavi. Ne može da bude onaj slobodan protok koji je nama potreban. I onda, šta mi uradimo kada odmorimo, kada izmeditiramo, kada ispraznimo um, kada napišemo misli na papir, kada sedimo u tišini, pijemo kafu, nebitno, šetamo. Mi zapravo raščišćavamo taj nered. Kao kada raščišćavamo orman. Ako želiš da ubaciš nešto novo, lepo u njega, moraš prvo da povadiš, da lepo prebrišeš, da pogledaš, da složiš i onda lepo da složiš to novo što želiš da ubaciš u njega. Znači, jako nam je važno da sednemo, da odmorimo kako bismo napravili opet taj slobodan protok. I tu sad dolazi onaj moment nadsvesnog. Znači imamo ono svesno, podsvesno, nadsvesno. Svesno su naše misli, ono što znamo, je ono čega smo svesni. Podsvesno su naša uverenja, ono što u pozadini upravlja našim načinom razmišljanja, našim akcijama i tako dalje. A nadsvesno je naš kontakt sa nefizičkim, sa univerzumom. I bukvalno univerzum, tvoja duša ne može da komunicira sa tobom kad si ti zakrčena. Zato nam je ključno svaki dan 15 minuta, ujutru kad ustaneš, 5, 10, 15 minuta, sedi sama sa sobom, izbaci misli na papir, donesi svesnu odluku za taj dan, ok, tako hoću da se osjećam. Ovo ja danas želim da postignem, da uradim, ovo želim da budem danas, ova osoba. I onda opet nekad u toku dana, nebitno, ako ne možeš u toku dana, ako imaš puno posla, uveče kad dođeš, znači 5 minuta imaš apsolutno neminovno, opet, znači stati, umiriti se, izbaciti misli, malo ono, smiriti sebe, smiriti svoju glavu, povezati se sa sobom i opet moći da čuješ sebe. I onda, da ne pričamo ono vreme kad imaš slobodan dan ili sad kad si na putovanju gdje imaš svo vreme ovog svijeta, znači tvoj najvažniji zadatak je da budeš odmorna. I onda kad si odmorna, možeš da se povežeš sa sobom i upravo to. Onda dolaze informacije, onda dolaze ideje, onda dolaze želje. Zašto ti dolaze sad želje? Ti kaš nisam želela. Ni da nisi želela, nego nisi čula svoju dušu od zakrčenosti. A sad samo si otkrčila i možeš da čuješ šta ti govori. To je sva pojenta. Mene nismo predviđene za to da toliko se crpimo fizički. Znači, to je ono što negde, naravno da mi ima, ali evo sad ću pričati tu priču, mislim da je baš onako zanimljiva, nešto o čemu sam ja slušala malo više i što mi je skroz bilo interesantno i potpuno mi zvuči kao istina, da zapravo muškarci imaju oko 50 puta više testosterona nego žene. Testosteron im omogućava da budu snažni, da imaju energije, snage za mnogo više nego mi fizički. I ono što se dešava jeste da, odnosno ono što se dešavalo u prošlosti jeste da muškarci su bili ti koji su išli da love, koji su išli da obezbede hranu, koji su bacali u jako, jako stresne situacije i oni su bili stalno u tom survival modu, dok žene nisu morale. I onda, kada su žene morale da aktiviraju taj svoj testosteron, tako reći laički, onim trenucima kad nije bilo muškaraca, kada se nešto desi sa muškarcima, one ostaju prepuštene same sebi i onda naravno da je morala priroda da namesti da mi budemo sposobne da uradimo te stvari ako je baš ono pitanje života ili smrti. Ali šta mi danas u ovom nekom modernom svijetu, mi pokušavamo da se ponašamo kao muškarci, da se ponašamo kao da imamo predviđeno i mi zato
ti ne možeš da izdržiš toliko mnogo zato što ti ni ne treba toliko mnogo da izdržavaš. Naravno Da. da postoje životne faze gde je potrebno da se malo više pomučiš. Ti si prošla kroz neku životnu fazu koja je za tebe zahtevala maksimum. Ok, ali znači upoznala si sebe i sada si svesna, moje telo to ne može, moja duša to ne može jer ni ne treba da može. To nije njena uloga na ovom svijetu. Ja imam taj svoj muški deo, to što zovemo muška energija, da bih ja bila Da. sposobna žena, da bih u ovom svijetu mogla da funkcionišem daleko od toga. Ali sa druge strane, imam toliki dar ovog univerzuma, a to je moja ženska energija. To je to prepuštanje, to je vera, to je otvaranje, to je taj flow, to je sve to nešto čemu mi ono treba da se prepustimo i dužemo i da dopustimo stvarima da dođu do nas. Ja to uvek kažem, ne bi sad ono kao generalizovali, Da. generalno kada koristiš mušku energiju, ti moraš da ono hustle, moraš da ideš ka stvarima, moraš da preduzimaš akcije da bi došao. A to je ovo što smo malo pričali, kad si u ženskoj energiji, ti puštaš da stvari dođu do tebe i to je tolika moć. I naravno da onda treba da se potrudimo na svakodnevnom nivou da nalazimo balans. I to je ono što ja kažem, pričat ćemo vodiču između akcije i energije, kako da pronađemo balans između to dvoje. Ali suština je treba nam jedno ili drugo, ali i treba nam i jedno i drugo, ali kad si žena, apsolutno ako ne koristiš svoju žensku energiju, jako puno propuštaš. Propuštaš svoju super moć, bukvalno. Stvarno, ne šalim se kada kažem u ovom današnjem modernom svijetu, toliko smo nekako mi žene naučene, što je okej, okay, postoje taj neki feministički pokret, morale smo da se izborimo za svoja prava, sve je to u redu. Došli smo do tog nekog jako lepog života sada, većina nas ko sebi može da omogući, ali malo smo zaboravile kako da koristimo tu žensku energiju. Zato mi se prerađujemo, ulazimo jako lako u burnout, osjećamo se loše, osjećamo se iscrpljeno, osjećamo da nemamo kontakt sa svojom intuicijom i zato odmor. Zato prepuštanje, zato povezivanje sa sobom, jer je to naše prirodno stanje, to je naša lakoća. Znači, eto, koliko je tebi samo potrebno malo da se opustiš, da odmoriš svoje telo, ono sve kreće da radi, jer to je tvoja priroda, razumeš? To Da, je tvoja priroda kao da. žene. Eto, samo treba ostaviti više prostora. Ja sam shvatila po sebi da sam ja bila mnogo u muškoj energiji, posebno u periodu studiranja, posebno u tom prvom periodu izgradnje karijere, gde tebi treba da onako malo više radiš, da malo stvari nasiliš, prosto moraš da naučiš kako te stvari funkcionišu. Kako ti možeš svojim ono rukama i nogama da nasiliš sve ono što želiš, to je u redu, treba imati to u sebi, ali sam malo potisnula ovo i to me koštalo i zdravlja, to me koštalo i osjećaja u mom telu i mog fizičkog izgleda, svega me koštalo jer Da. to nije prirodno. Nije prirodno da se ja toliko forsiram i da ne dajem prostora svojoj duši kao žena. Da. Prosto je tako i videlo se na posledicama. I onda sam pre neki dan razmišljala, Bože, kao, razmišljala sam o tome šta žena zapravo donosi u jedan dom. Razmišljala sam o tome šta je to u stvari uloga žene, Savršeno. ono, u nekom idealnom domu, šta Da. je to. Jer ono kao po muškarcu, ja to jako često sa Nikolom pričam, pričam o tome šta je uloga muškarca, šta je uloga žene, koje su potrebe muškarca, koje su potrebe žene. Ja sam samo u jednom trenutku u razgovoru sa njim osvestila, nisu iste potrebe žene i muškarca. Imamo potpuno drugačije potrebe. Potreba je ljubav, potreba je poštovanje, ali osjećamo ljubav, osjećamo poštovanje na različite načine. I onda smo, na primjer, Da. sad ne dužim na tu temu, ali suština je bila u tome da muškarcima je potrebno divljenje. Nešto uradi da im se ti zahvališ, da se oduševiš, da to istakneš možda u društvu pred nekim drugim i tako dalje. Dok ženama Dobro. treba oslonac, treba ti ta toplina, treba ti sigurnost, treba ti podrška. Znači, treba ti onako da osjećaš da je neko tu pored tebe na koga možeš Da. da se osloniš. To je ono po meni kao suština muške persone u odnosu. I onda sam razmišljala, eto, pričali smo dosta o tome juče konkretno na temu kako je jedan njegov prijatelj rekao, jako mu teško je se nalazi na nekoj životnoj prekretnici i pričala je sa suprugom i supruga je rekla, pa kao ne znam kako da ti kažem, ne znam kako da ti pomognem, kao ti to moraš da odlučiš i tako dalje. I kao, vidiš tačno koliko je taj momak bio frustriran jer kao očekivao je da će mu ona nekako pomoći. I ja kažem Nikoli, pa da li, mislim, krivo mi je zbog njega, jer to jeste suština žene u odnosu. Ne treba ti da kažeš, e, uradi to i to, ali treba da ti pomogne da vidiš širu sliku. Treba da ti pomogne da ti postaviš sebi prava pitanja, da ti onako stvori kao neku tu toplinu i sigurnost, da ti, aha, kao, znači, ja to mogu, evo da vidim kako mogu, evo, ovo su mi neke opcije, da prosto ti pruži tu neku duhovnu stranu. I ja sam pre neki dan, to sam sad htjela da kažem, ja sam pre neki dan, ja stvarno nisam ono kao domaćica, niti ja u tome nešto uživam, niti ja sve znam da radim, ali prosto ne poistovećujem se nešto posebno sa tim. Međutim, kako Nikola i ja smo stalno, ili smo u kancelariji zajedno, ili smo u stanu zajedno, desilo se da sam ja sama.
u stanu i ja razmišljam, bože, koliko ja sad imam potrebu. Znači, što sam se skroz opustila i kao šta mi se radi? I osjećam koliko imam potrebu da utegnem stan, da bukvalno onako naprskam onim osveživačem, cveća, da sve Da. onako lepo utegnem i razmišljam, bože, koliko je meni ovo hrani dušu, jer to je to je tvoja ono ženska Da. strana, mi bude Da. lep, da uživam kako mogu da se prepustim, kako ja mogu da ono se povežem sa svojom intuicijom, da je slušam, da je verujem i da idem ka ono svojim ciljevima i svom životu i snu.